najjači čovek na svetu je majka. Šta ona može da preživi za svoje dete i kako ona voli svoje dete, to samo Bog može. Dete može svoju majku da uvredi, da slaže, da osramoti, da napusti. Majka će dalje svoje dete voleti. Pričam o majkama, a postoje maćehe, a postoje i zmije. Ja pričam o pravim majkama, koje su bogolike. Takva ljubav fali ovome svetu.